Dobro jutro, dobro podne i naravno dobro večer, dragi gledalci, i dobrodošli u još jednu epizodu Ripo Gaminga i danas sam ovdje sa... Mirko Nenadović, zvani Mirko, jel? I ovaj... I danas igramo PES 2016 i ovaj... Ko izgubi prima čašu vode u glavu. Ne čašu, ali ne, vodu. Ne čašu, ali vodu. Ali vodu. Ladno, brate. Pa nije još bolestan, tako da zubiti po pluci umreći. I umreću. Dobro, nije velika šteta. Ajde, idemo. Zbišni meč. Ajde da njega mrdu. Čemo isti timo, ili? Pa mislim, ja sam uvek Arsenal, moja ljubav. Bav du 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 du. Jer ti naravno htjel? Kad su mi ovako ovi kockice ovdje. Ne moraš odmah, znaš. Ajde se sami pobedi, znači. Pa sve je moguće, na. Ajde ćeš. Bež, boj mi. Šta je brže da bude? Prva da pija. Neću, da te. Ajde. Možda ti sve. Ovo je Božja se gleda. Tek sad provadim. Bravić. Ali hvata golman, znaš kaj bi te uvati? Dobro, ne moraš baš da praktikuješ tvoj pravi život u 5-16, vidiš mučenik. Kako daje karton ovako? Inače, ovako čan se nemaš. Što ima rad? Aha. Ajde sad da ti gledam da sam. Ajde ti. Mora da se uključi ovdje. Ajde red super. Uff. Ne lepo spiziva tu ljubom. Ajde, ako opet čitaš ja sam se. Ščezni. Isto bolje ako se spavaju na tastaturi kada prste manje se. Uff. Joj! Mislim, igra nešto, nebitno, igra li... Ne, jebi ga. Ne igra ni više vlada. Što je ovo mnogo jako, ali nema veze. Ma ne ovo je, zvijem, Arsenal je ovo. Biš, evo ga. Gori svi mu crli. Juuu. Ja, nema, falo na čemu. Dam me to va reč. Če da mi gori kod dvije kad ide? Naravno. Da, će mnogo. AAAAAA! Ja šta moj, šutni mi u jaja, brate, šta? Jedno dete mi nije šta. Da, bro, ovaj volje vidi zagi, manj put, nije mi. I za nagi. I za nagi. Kako pogledu mu učela u glavu. Joj, ako kliza, kao da je smak sveta, mora da stane, ako stane, umreće. Ako ne stane, umreće, joj bože. Jep. Opa. Ajde ću. O, Bože, maj, mora da visere, joj. Ovo mogu. Pogledaj. Bravo, bratu. Moram pivo. Ajme. Po srpski, sine, tri! Drage, ne moću. Da, ne moću. Sine! Sine! Što mi stane vidio? Dječko, znači bocaš ovako kratko. Evo ga! Plave kurci! Ajmo, tipo... Ćemo na 3-2-1, a? Ćemo, znači, može. 3... Eto, danas se suživali u klipu.
pokrenu drugačije, nemoš tako. Nemo ležiti klip. Ujevo. Lajkujte, šerujte, kontaktujte, subscribeujte i... Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!